Jel, šta si pričao? Šta si pričao? Glavonja jedan, haj sad pričaj šta si pričao. Haj pričaj šta si pričao. Je, odo ništa vas ne čujem. Daj mu dude, daj mu dude, daj mu dude, daj mu dude. Šta si pričao, jel, klašar, šta si pričao? Daj mu dude, daj mu dude, daj mu dude. Ne čujem te od ove medine. Mjuta je. Jel? Daj mu dude, daj mu dude. Evo je, kako te ubio Arap, jebem li te usta. Nema klošaru, kanto. Pa nema veze što me ubio Arap, nisam ja izgubio ništa od Arapa, malo, nema veze. Ja znam da vama dragu. Ja znam, ali ja ću... Ja ti dam Arap po repu, samo bez vas. Ja. Ej, meni nije dao Arap. Ja ti kažem glavanja. Meni nije drago. Meni nije drago, nije ni Alji, nikom nije drago. Ne, slušaj, vi ste pokazali to, vi ste svi pokazali to, nema vezi. Ome, halo, ome Alja ne kažem ništa, taj čovjek mi je pomogao kad sam došao na TikTok, prvi način kad bi rekao ne znam šta za mene, ja bi će u to prošao pro toga, a vi ste svi lopali. Jesam li ti ja davo profil da igraš samog profila? Nema, halo, kakav ti, džabe te tvoje profil, nemoj mi ti davat, molim, prof. Ti ako budeš davo, ja gasim sam TikTok. Jebem ti tu glavu veliku. Što zbrza brza? Ja tebi jebem taj nos veliki. Pa vidiš ti u njega glavu, nje Bog te stvorio. Pa jebem ti. Šta, pa šta ti glumiš? Pa šta ti glumiš? Ne sam reći, ti... šta ti glumiš, materi? Šta ti glumiš? Aljo, molim te, hoš ga smirt, molim te. Šta hoće smirt? On je branjenik, moj ima pravo da priča. Ima pravo da priča, vi okušaj napravite. A jel ti misliš da si ti jači od mene? Pa ne da sam ja jači od tebe, ja sam uvijek jači od tebe, ja se to ovako igram, lako, to sprdam se s vama, ja sam vas sprdam, vi ste sprdačke, znaš što je sprdačke, bogi, eto. Daj mu dudu, ja ti jedam dao dudu, daj ti jedam dudu, a daj mu dudu. Pa šta ste pričali ti Kroatu sporti mene, jel, šta ste pričali? Šta smo pričali? Šta ste sprčali? Kako si ti nagodio onega, kako nam ima, ne vem šta je tam, iko sam ja klašan, kako nam ima, ne vem, biza, jebem ti, bizu i stramajku mu jebem. Joj, hoš ti malo igrat sa mnom, da vidimo snage, da malo... Sa, ja, šta ću ja s vama, vrete, ja igram s vama, kode ste vi, njekvi igrači, vi ste kanta za nabijanje, vrete. Šta vi pričate? Pa, pokaži. Nismo kante, da smo malo ojačili. Ajde, igraj tako ožde, pa ćemo poslije mi odoje ako ćete igrati. Ajde, večeras je ljubav na selu, Aljo, molim te. O što igraš vas dvojica, ja, jelo? Ne daj, alo, Aljo, gdje ti izađi? Ajde, Aljo, izađi. Ajde. Čuta ga otjera, je. Ljudi, slušaj Mirza, ja moram prvo pitati svoje ljude, polako, neće, dobro, hoćemo li igrati pred tebe ili nećemo? Ja moram, ako ljudi, vi napišite ovdje, hoćemo li igrati ili nećemo. Znači, to mi najbitnije ovdje. Prvo da kažu moji ljudi. Polako. Daj mu dudu, daj mu dudu, daj mu dudu, daj mu dudu, daj mu dudu. Nemoj me dodavat, niko sad. Mirza. Meni je žao tebe, Allaham, ali kažu moji ljudi, Mirza nemoj igrati, Mirza te izno. Dobro, pošteno i to. Pošteno malo, i to. Malo, malo, kad dođeš sebi, vidiš da je sve okej, okay, ja ću te padme primiti. Znači, uvredio sam previše mene i moju publiku, svašta, nisi trebao napadati na mene bez veze. Evo, kažu, ljudi laže, ništa to nisu rekli ljudi. Boge, znači, to si viko, evo, ali ne trebaš to vikati. Dobro, možda se prepao malo, hajde. Ne, nema veze, mi ćemo se dogovoriti pa ćemo igrati Paneme, ali sad evo moja publika je, nećemo igrati sa njim zato što te izvređu. Ali nisi bio fair što su tapano nam. Pošteno, nek si ti meni živ i zdrav. E, živio, vidimo se. Ajde, čao. Neće, ne smije.